Jedna dobra priča. Navikli ste već da čujete mnoge interesantne i drage ljude koji imaju interesantne, pa sad da li su drage, ali svakako dobre priče, ali ja mislim da će ova večeras posebno da vam bude draga, jer ono što sam ja naučila ovom čoveku, jeste da ga svi vole, pa sam onda odlučila ja, hajde da vidim zašto njega svi toliko vole i zašto ga svi toliko traže. Borko Radivojević je moj gost. Borko, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama i svim gledocima i bolje vas našao. E sad, vi ćete uglavnom da pričate, da znate, međutim moram ja vama da ispričam jednu priču ovako na početku. Ja imam divne drugove u Australiji. Pozdrav za Ranka, Miloša i Nikolu. I sad oni tako meni pričaju, Borko. Ja sam gledam, Bože, oni u Australiji znaju ko je Borko. Crna ja, znači, malo me bilo sramota. Ajde, kao onako sticam okolnosti zbog posla. Pratila sam neku drugu muziku. Sednem ja, naučim ja ko je Borko, je li tako? I sad sam pre neki dan sam im rekla, samo da znate, dolazi mi Borko. I nastalo je opšte oduševljenje, kažem, u Australiji. Ko ste vi? Šta im radite? Pa, ne znam kako bih odgovorio na to pitanje. Mislim da je to samo muzika. Prosto pretpostavljam da vole tu muziku koju ja sviram i to je onako neka veza koja se pravi. I uopšte se na osnovu toga ljudi dožive neku energiju, osete nešto, ja ne znam šta je to, niti umem da objasnim, ali prosto je to razlog, pretpostavljam, zašto ljudi vole i orkestar i mene i uopšte tu muziku koju sviram. Sad sam htjela da kažem, znači iza Borka Radivojevića stoje tigrovi. Da, tako je. I vi svi zajedno pravite tu muziku, pravite taj ršum, što kažu, koliko ste srećni i koliko vam je dobroga, koliko onog što vam baš ne prija donelo to da ste trenutno najtraženiji. Nećemo da pričamo samo o Srbiji, znači pričamo o Evropi. Pa znate kako, uvek svaka priča ima dobru i lošu stranu, jednu i drugu stranu medalje, kako narod kaže. Mislim, to ono što je dobro, lepo je biti popularan, lepo je imati dosta posla, lepo je kad vas narod voli i traži. Sa druge strane, mnogo odricanja, mnogo vremena da bi se došlo do te neke tačke. Ali dobro, ja kad pričam u svoje ime, ja sam lično to oduvek želeo, voleo, samo me to zanimalo. Ništa drugo sem muzike. Tako da, ipak danas kad pogledam, ipak sam srećan, jer sam postigao to što sam želeo. E sad, te neke stvari koje su malo loše, pa bude tu i umor i bude i onog, ja moram i danas na posao, ali dobro. Dobro, to je valjda kod svih. Međutim, ono što ja sam sigurna da mnogi ne znaju, Borko Radivojević ne svira harmoniku od pre 2, 3, 5 godina. Ne. Borko Radivojević iza sebe ima jedan ozbiljan put i ozbiljan rad i ozbiljne stvari koje je radio. Znate kako, ja sviram bukvalno od svoje druge godine. Muzičku školu sam upisao sa 6 godina, nižu. Primljen sam 2 godine ranije kao talenat. Srednju školu muzičku sam završio 2 godine u Kragujevcu, 2 u Požarevcu. Isto ranije, 2 godine, to je, mislim, bio jedinstven slučaj u našoj zemlji, da je neko upisao prvu godinu srednje muzičke, prvu godinu gimnazije i 7. razred osnovne. Sve mi je to pošlo za ruku. Da. I jako je teško završiti instrumentalni odsek, jer u muzičkoj postoji teoretski instrumentalni, teoretski je odsek gde nema instrumenta. Radite teoriju, tako da je instrumentalni odsek mnogo teži. Ja sam tu imao dosta uspeha na takmičenjima iz klasične muzike, svirao sam klasiku, ali da budem onako baš iskren, nikad nisam voleo da to sviram, uvek me nekako vuklo na narodnjake, na to što radim danas. Međutim, ja recimo, bilo mi onako super kad sam videla za neku harmonikašu i za neki orkestar se kaže da je uspeo kada svira na javnom servisu, kada je, znači, vođa tog njihovog orkestra. Vi ste bili i to. Recimo, ljudi to prepoznaju da ne znaju.
Pa ne, ja nisam bio vođa, ali ja tu imam neku teoriju zanimljivu koja se možda mnogima neće svideti, ali prosto to je tako i ja tako razmišljam. Javni servis je na neki način okuplja uvek ozbiljne muzičare, ali one koji su hteli da se bave time što javni servis nudi. U opisu posla, recimo, šef Narodnog orkestra ili član Narodnog orkestra, Narodnog ansambla, da onako najprostije objasnim, nekada su ljudi imali prvi program, drugi program, i to su mogli, to što su videli tu, to je to. Znači, nema dalje. Tako. Znači, mi smo imali mnogo ozbiljnih muzičara koji prosto iz nekog razloga, ja te razloge ne znam, ali pretpostavljam da ljudi koji su vodili orkestre u javnom servisu ih jako dobro znaju, nikad nisu mogli tu da dođu, da snimaju, da se predstave nekoj široj publici. Međutim, pojavom YouTube-a je narod dobio mogućnost da može sam da odabere šta mu se najviše sviđa i šta je dobro. Tako da je, po mom mišljenju, javni servis dosta izgubio kredibilitet i prosto narod se okrene onome što mu se sviđa. E sad ovako, ja sad slušam vas što govorite i razmišljam o mom poslu. Ja sam taj podatak našla kao zvanični podatak koji su napisali o vam. Jel imate problem s medijima? Ne. Ne. Mislim, nemam problem zato što nekako svi mi u današnje vreme imamo neki svoj medij. Instagram, Facebook, ne znam, TikTok. Ja to sve imam ne u telefonu, jer sam lično protivnik mreža. Zato što nekako mreže daju mogućnost da se predstavite onim što niste, što je veliki problem našeg društva, ali prosto zbog posla. Tako je, mora da postoji. Tako da, šta znam, nikad nisam, možda se to smatra pod problemom sa medijima, jer nikad nisam želeo ni hteo da pristajem na da budem nešto što nisam, da foliram, da izmišljam. Znate šta su meni rekli, kad sam rekla nekim kolegama da vi dolazite, oni kažu, e, vidi, Borko je super, sve. Ali znaš, on je dobar. Šta to znači? Zapravo i treba mi neko ko je dobar. Hoću da ispričamo jednu dobru i zdravu priču. Borko je dobar. To znači da smo u velikom problemu. Kao država, prvenstveno, jer neko ko je dobar, znači, ne treba da bude u medijima. Možda ovo nije trebalo da kažem. ne, trebalo je. Ne, ali vas vole, neću ne, da ih vole. Da, tačno, ali si došlo je vreme došlo je neki do toga da mediji vape za tračevima, za nekim skandalima. Skandalima. Tračevima i to, mislim, meni je muka od toga. Ja sam, naravno, posle nekog životnog iskustva, umem da se od toga pomerim. Veliki je izazov da svoju decu od toga sklonim, da im ne budu parametri za vrednosti neki učesnici, ne znam, nekih realitija i to. Recimo, ja nikad nisam, jednom u životu sam svirao u realitiju i nikada više. Jer to smatram, i stvarno sam jedan od retkih ljudi koji to ne gleda i ne zna. Znam da postoje reality, ali ne znam ni ko su učesnici. Nisam od onih što kao ne gledaju, a sve znaju ko je šta uradio, ko se kako zove, ko s kim. Ja sve znam da on kaže. Ne, ja ne, stvarno nikad to nisam gledao i nikad me nije zanimalo. Nažalost je to sad nešto što je in, nešto što naša deca gledaju, i veliki zadatak naš je da decu od toga sklonimo,
i da im ne postanu to parametri za neke vrednosti u životu. Mislila sam o tome da pričamo malo kasnije, ali ajde, naveli ste me pričom. U tom ste svetu koji nimalo nije lep. Ja sam rekla jednom trenutku kolegi jednom, ja nikada ne bih mogla da radim showbiz, nema šanse, znači to mi je onako nešto od čega bežim. Sva što ste videli, verovatno, i znate sve šta se radi, koliko vam je teško i koliko ste dodatno strožiji prema vašoj deci? Koliko su vam deca? Najstarija ćerka ima 18 godina, sin ima 16 i najmlađe ima 13. Pa vi ste u ozbiljnoj priči, u ozbiljnim, da, znači, da, vaspitnim problemima. Pogrešio sam, ne 13, nego je 2013. ima 11. 11. Najmlađe. Kod tog trećeg i ja stalo grešim. Tako da, nisam strog. Skoro uopšte, ali mislim da nisam imao ni potrebe da budem strog, zato što deca su nekako sklop osobina mojih i supruge, a smatram da smo jako normalni i ja i supruga, tako da nije bilo neke potrebe da budemo preterano strogi. Prosto, deca su pametna, na pravom putu, naravno kad nešto vidimo da nije kako treba, skrenemo pažnju, kažemo, eto. A koliko utiče to, sve to, ja volim tako za moje da kažem, valjda neće gledati ovo, da su dobri, međutim, strah me stalno, evo sad vam onako najiskrenije kažem, to društvo, te društvene mreže, ti izazovi, ja lično vam govorim, znači tako stalno o tome razmišljam, ono bitno mi je da znam gde su, s kim se druže, ali uvek ima ta neka opasnost, još naročito gledam to iz tog vašeg ugla, sad upravo o tome razmišljam, bože, šta li je sve ovaj čovjek video i šta zna šta se dešava sve. Dešava se svašta, ali prosto morate da neku pažnju usmerite ka deci i deca moraju da vam veruju. I nije to uopšte loše što ste rekli, treba da čuju, da mislite da su dobri. Jer deca u nekom uzrastu, ako ih kritikujemo, nisi dobar, mislim, oni ne počinju da mrze nas, počinju da mrze sebe. I ulaze u neku fazu gde će ceo život pokušavati da dokažu vama da su dobri, a to će da im donese ogromne probleme. Jesu li oni svesni koji je njihov tata, jesu ponosni na tatu? Jesu, da. Je li idu nekada sa vama na svirke ili neko onako zainteresovan za instrument? Mada ne toliko često, ali ponekad vole, naročito ćerka najstarija, ona već ima i društvo sa kojim izlazi i voli da dođe na neku muzičku zabavu, da bude prosto prisutna, što je uopšte za omladinu tog uzrasta. Meni je recimo fascinantno to da čujem da, recimo, sin je jako onako povučen, on ima svoju neku ekipu od 2-3 drugara i on se samo sa njima druži i to. I recimo, njemu dve godine već, godinu i po dana ide u srednju školu, savremenu gimnaziju u Beogradu, i njega su skoro mi ispričali da su ga drugari pitali, be, tebi tata Borko Radivojević? Jeste, to oni ne znaju, godinu i po dana, toliko je on. I sad je jednom postao popularan. Ne, kao sad, pa kao gledamo Ćaleta, super je. Brate. Jel vidite koliko se promenilo to vreme? Znači, kad ste vi bili u tim nekim njegovim godinama i kad ste svirali harmoniku, to je bila Seljana. Pa, ja nikad to nisam smatrao tako i potrudio sam se onako iz petnih žila da izbrišem taj neki naziv za muziku. Ne može da bude Seljana nešto što narod voli. Znači, narod sve određuje. Ne određuje popularnost ni javni servis, ni mediji, niti bilo ko. Narod je onaj najsporiji. Treba im dosta dok vide, ali prepoznaju kvalitet i znaju šta će slušaju. Za mene najveći uspeh u životu što svakodnevno dobijam snimke gde deca koja imaju po 3-4 godine, 5, na neku muziku koju ja sviram, skaču, igraju, to im je zanimljivo. Decu ne možete da prevarite.
Znači, osjećaju tu neku energiju i to je to. Znači, zato ste upravo zbog te priče o toj energiji tu gde jeste. Ja moram da pomenem to, nekako ste postali, ne zamerite, mada pretpostavljam da se vi time i ponosite, jer oni nekako i važe za ljude koji znaju da prepoznaju dobru muziku i koji imaju dušu za to, romske svadbe. Da. Jesu. I baš dosta razumeju muziku i naravno da sam ponosan, jer najteže je isvirati kod njih. Znači, sada ću da vam kažem nešto. Da. Dozvoli meni Aca, znate ga verovatno, Butler, organizacije romski, dozvoli on meni da ja uđem tako da vidim kako teče priprema jednog toga veselja. Sad vi kad gledate kolega Uroš, to onako sjajno radi, svakom čast, to izgleda onako, sve to super. Jao, majko mila, dok se sve to pripremi, znači tu njima ne možeš da izneseš sve, ni za, nikad se jede, niti dekoracija, da, ne. Znači to sve mora, i onda onako gledam one konobare, šta je dobro služe, i onda sam razgovarala, mislim da je Batica starije konobar iz Kragujevca, i onda sam tako s njim pričala i shvatila zapravo, to je krvnički posao. Jeste, jako je teško, ali prosto, znate kako, oni znaju šta hoće. Jer mi imamo dosta, u svakom poslu imate i nekog ko radi dobro i nekog ko radi manje dobro, da ne kažem loše. E sad, i ti koji rade manje dobro imaju svoje mušterije, jer tim mušterijama nije bitno kako će da na veselju bude sve to što ste nabrojali, i muzika, i hrana, i konobar, i sve ostalo. Najteže je raditi tamo gde ljudi znaju šta hoće i gde nema mesta za greške. Nema improvizacije, a čini mi se na tim romskim veseljima koji isto, znači, moramo da priznamo svi da ih gledamo i da uživamo u tome, znači koliko god se sad svi pravili, da, eto, ja to ne gledam, zapravo svi gledamo. Ja uživam, mogu vam reći, znači, ajde, kako sve to izgleda, ali oni znaju šta hoće i sad izgleda hoće vas. Koliko vam je teško taj njihov repertoar muzike ispratiti? Ba, znate kako, i tu je došlo do velikih promjena u poslednje vreme, jer oni zapravo traže to što vide na YouTube-u, na snimcima, i zbog toga nas i angažuju, da bi mi svirali to što su čuli od nas. Nekada je bilo drugačije. Tačno se znalo šta se svira, čak i Romi imaju više različitih grupacija, da tako kažem. Znalo se šta se svira u Banatu, znalo se šta se svira okolina Kruševca, znalo se šta se svira u Obrenovcu. Znači, to je sve bilo različito, potpuno, dok je u zadnje vreme sve se to izmešalo. Tako da se maltene isto svira svuda, čak i na srpskim veseljima, to je isti repertoar. Da, uvek mi je to, tako sam razmišljala kada čujem da traže muzici neku pesmu koje kako li su se setili ili gde li su iskopali, kažem, Bože, kako li ovim jadnim ljudima, šta ako ne znate, šta kad ne znate, a on je recimo već popio koju i hoće da vam da silne neke pare i hoće da vi pevate tu pesmu. Zavisi, znači nekad ako ne znamo, imamo telefone, izađemo, čujemo i nekako to odradimo, ili ako je baš nešto teško da ne može tako da se čuje odmah, pa prosto ne znamo, ne možemo ni mi da znamo sve. Tako da dešava se da se neko i naljuti, pa onda sutradan se izvinjava jer je popio. Mislim, to je normalna stvar, niko ne zna sve. Koliko je važno, malo čas kad sam rekla da ste dobri, da kažu da ste onako pre svega jedan dobar čovek i profesionalac, koliko je važno u takvim situacijama da oni znaju da te neke stvari koje se dese tu, da će tu i ostati, da se neće širiti dalje. Znam da vas stalno pitaju, da pričate tuče, te opet tražimo to nešto ružno. Koliko je važno da oni imaju poverenje u vas? Pa, znate kako, mislim da sa te strane to nije važno, jer prosto su to stvari koje u današnje vreme ne mogu da se sakriju. Moje nije da o njima pričam. Mislim, eto, najbanalniji primer, da se desi neka tuča na veselju, neko izvadi telefon i to snimi i objavi.
I onda je... Da, ali koliko je njima važno da oni znaju Borko je naš, Borko je prijatelj? Pa mislim da i to ljudi osjećaju. To lažno ne može da se napravi. Znači, niti ja nekog mogu da ubedim. Eto, recimo, skoro sam čuo jednu zanimljivu priču. Gde je čovjek onako stari pomogao jednom mom kolegi i onda baš onako dosta pomogao u karijeri i onda se u nekom trenutku sklonio od njega i na pitanje zašto se sklonio on je dao odgovor da nikad nije doživeo da taj kolega ima loš dan. Znači, on je stalno raspoložen, nasmejan i onda izgovorio, mislim, meni je to jako interesantno bilo, jer sam imao sličnu priču ja u životu. Izgovorio je, pa s obzirom na to da nema loš dan i da se stalno smeje, ili nije normalan, ili je pokvaren. A meni ne treba ni jedan ni drugi. Aha, niti da nije normalan, da, dobra, tako dobra priča. Tako da mi je to onako baš dobra priča. Ja sam imao slučaj na jednom veselju da je stari neki gospodin onako prišao kod mene i kaže baš ovim rečima, sinovac, ja tebe mnogo volim, a ne znam, nekog je pomenuo kao njega ne volim, jer se stalno smeje. A ti, kaže, čas se smeješ, čas si namršten, čas si... Znači da ne foliraš, nego si iskren. Šta ste u horoskopu? Strelac. Strelac. Da, mislila sam da ste mi blizanci, smo onako malo, znamo to, čas se smijemo, čas vičemo, čas bacamo. Ne, ali to je, u stvari je suština da nikog ne lažete i ne folirate. Dobro, pitaju vas za te ružne stvari. Ja ću da vas pitam nešto potpuno suprotno. Mm. Šta je najlepše što ste doživjeli na tim romskim svadbama? Šta je onako baš ostavilo utisak i volite da se setite i toga i tog gazde i tog veselja? I... Pa nemam ja tu određen neki, određenu neku priču, ali to što sam doživeo i doživljavam i dalje je sloga njihova. Znači, da su jako organizovani i jako svi misle suprotno. Ne, kod njih se sve zna. I oni drže do svoje tradicije, do svojih zakona i tako se ponašaju. Znači, kod njih ne može da se desi da neko izda između sebe, da dođe do tog nekog razdora. Dok se to kod nas i tekako dešava. Po tome smo poznati, jel tako? Da. Znači, jako su složni. I mene to fascinira, ja sam doživio, kad sam krenuo da radim, prvo to doživio sam recimo slučaj gde sam svirao sa muzičarima koji su Romi i sad to je onako smešna priča jer nama su postavili sto za 20 ljudi, a svi ostali stolovi u restoranu gde smo svirali, ne znam, su bili možda za 8 ili 10, onako. I bilo je nas trojica Srba, da kažem tako, i jedno 15 kolega koji su Romi. I meni je to ostalo i nikad neću da zaboravim da kad sam stigo na svirku, za stolom od 10 ljudi sede 15 muzičara Roma, a za stolom gde je 20 ljudi, gde treba muzičari da sede, sede dva i ja treći. Znači, jeste govorili vas trojice između sebe? Jesmo. Mislim, ljudi to shvate na pogrešan način. Ja sam tada shvatio da su oni samo složni i da oni poštuju svoje. I to je ono što mene kod njih fascinira. I kod muzičara i uopšte kod ljudi. Koliko vam to znači i koliko ste možda tog nečeg preslikali ovako i naučili od njih? Naučio sam dosta. E sad, prosto naši običaji i način na koji živimo nije isti. Tako da mi ne možemo mnogo toga da preslikamo kod nas. Ali je bitno, mene uvek fascinirala ta sloga bilo gde.
pa se trudim da i u svojoj ekipi nekako to održim, s obzirom da orkestar koji vodim radi 20 godina i to su uglavnom isti članovi. Uvek mi je nekako bilo važno da postoji. Naravno, naiđe neki period gde budu i problemi i svašta nešto se dešava, ali opet na kraju nekako prođemo kroz to i održimo se zajedno. Koliko vas je promenio novac sve u orkestru? Za druge, ne znam, meni nije promenio. Meni je skoro jedan drugar iz sela rekao da sam ja jedini čovek koga je upoznao, koga je novac promenio, ali na bolje. Jer obično ljudi budu dobri, pa kad dođe neki novac, onda postanu loši. A on je meni objasnio da je kod mene bilo kontra. Da sam ja bio loš nekada. Što ste bili loši? Što ste to radili? Ma nisam bio loš, nego ne znam. Ajde, nešto, recite nešto zlo. Nešto davno je, putovali smo za Innsbruck, ja mislim, pa je nešto tu, jedno selo, drugo selo. Ja sam inače iz sela Ćovdina kod Petrovca na Mlavi i to volim na svakom gostovanju da kažem. Pričat ćemo i o Petrovcu na Mlavi, da. Vole vas baš tamo. Tako da ne mogu ni ja da se setim tačno, susedno selo ide sa folklorom, pa ide i moje selo nedelju dana kasnije, pa sad ja treba da idem sa njima, pa se ovi ljutili što ja idem, nešto je oko toga ispalo. I ja sam sad sa tim drugarom posvađao nešto vezano za to i on mi je skoro u Austriji, u Innsbrucku, baš na nekom našem gostovanju, bio je tu i onako ispred 30 ljudi kaže, ovo je jedini čovek koga je novac promenio, ali na bolje. Rekao, se sjećaš onda kad smo se posvađali. A mislim, novac, znate kako, to je, svi mi volimo novac i onaj ko kaže da ga ne voli, laže. Znači, to je sigurno, jer novac daje neku sigurnost, neku moć koja, da tako kažem, svakog radi na neki način. Ali koga odvede u tom pravcu da izgubi neke svoje parametre koje je postavio, to je već problem. Znači, ja to nikad nisam dozvolio i nikad neću. Ima li toga na estradi? Ima. Ima i to dosta. Jel ste promenili kontakt i odnos prema tim ljudima? Pa, ja sam se uvek trudio da nešto i ne pravim neke kontakte velike, jer sam od samog starta znao šta je to. Mislim, naravno, ja sam deo te branše i tog sveta. Nije to tako crno kao što se plasira, ali prosto na početku razgovora eto, imali smo šta su mediji. Mediji moraju da naprave neko crnilo da bi... Evo ja sad od vas pokušavam da izvučem malo crnila, ali ne vredi. Pa dobro, mislim, nema ga toliko da bi... Naravno, ima ljudi koje je novac i pokvario, ima i ljudi koji su ušli u problem zbog novca. Ono što je bitno je da se novac ne zarađuje preko noći. Znači, to ne može, čak imate ljudi kad dobiju na lutri, znači postoje dve opcije, ili da unakaze sebi život, ili da ne odu čak i da ne podignu taj novac zbog straha. I uvek je ova druga opcija bolja. Bolja, onda nego da se uništiš. Recite mi, je li imate ih iskrenih prijateljstva, je li ste i dalje, znači, vama su prijatelji ljudi koji poznajete dugi niz godina, koji nisu iz branše, ili ste stekli i među ljudima koji su iz branše onako iskreni i pravi prijatelji? Pa znate kako, mislim da malo godina imam da odgovorim na to pitanje. O, prvi put čujem muškarca koji tako onako svoj... Znači, tek ćete o tome za neki 30-ak, jel' tako? Znači, to mogu da pričam tek kad budem debelo zašao u penziju. Bože zdravlja, ajte da se vidimo i kad odete u penziju. Mislim, ja svojim najboljim prijateljem smatram svoju suprugu. Imam, naravno, prijatelja, ali
mislim da je rano da pričate o tome. Da pričamo o tome. Pomenuli ste suprugu. Moj suprug je jednom prilikom pre 2-3 godine otišao na put, išao je negde u inostranstvo gde vi tako često putujete i nije se javio čovek sigurno nekih 16-18 sati. Znači, kako bih vam rekla. Znači, već je onako bilo. 100 poruka. Gledanje kad je bio poslednji put dostupan. Aha, vidi, ovaj je objavio sliku i on se ne javlja. Ja sam mislio da će kažete 16 dana. To je problem. To je problem. Ne, od sati nije. Kako izdržava ta vaša žena? Pa mislim, teško, svakako. Ja se trudim da uvek se i desi mi se da zaboravim, naravno. Desi se i da ispadne problem. Ne da zaboravim, takve stvari ne može čovjek da zaboravi, ali prosto sklop nekih dešavanja, stignem na svirku na parking. I parkiram se. I sad, kad izađem iz auta, ja okrenem suprugu, javim se da sam stigao. Međutim, u trenutku kad se parkiram, izađe domaćin. E, majstore, i onda tu krenu neke priče. Ajmo ovamo, i ja prosto, eto, izađem iz glave. Da, ne javim se. I onda mogu si bar da se javiš i da pustiš poruku, da znam da si dobro. Da, tako. Da. Ali dobro, imate i odraslu decu, znači godine su iza vas, da. Nije to od juče, verovatno je ona naučila i pretpostavljam je onako najvažnija podrška u svemu što radite. Jeste, naravno, i podrška i glas razuma. Jer nekad posao zna da dovede u tom pravcu da kad budu prevelike gužve i to da ja prosto ne mogu da razmišljam čiste glave i uvek neko sa strane to bolje vidi i onda mi ukaže na nešto što ja možda u trenutku ne vidim i naravno to mi jako znači kroz karijeru. Mislim da ne bih bio ovde gde jesam da nije nje. Kako je to lepo. Evo ja bih sada završila razgovor. Što se mene tiče, ništa više ne treba da kažete. Da, jako je lepo kad tako suprug govori o svojoj ženi. E sad ono što me zanima, kada Borko Radivojević, osim kada nije prezauzet, znači zauzeti termin, odbija nastupe? Pa, postoje dva termina u godini kad ne prihvatam nastupe. To je Božić i to je Vaskrs. Eto. Znači, to su onako termini koje ne radim nikada. Ostalo uglavnom bude zbog toga što smo zauzeti. Ja recimo jako retko mogu da nabrojim, eto, sa porodicom poslednjih 18-19 godina letovanja, zimovanja, jako je malo bilo nastup, jako je malo bilo tih odmora gde ja nisam morao sa odmora da se vraćam, da odem, da nešto odradim. Nekad sam to radio najiskrenije zbog novca, jer je trebalo, gradili smo karijeru, ime. E sad, više ne radim zbog toga, ali sad su to već neka drugarstva, neki ljudi koji su u poslu bitni, neke stalne mušterije, kad bi trebalo, ništa ne mora, ali trebalo bi da se izađe u susret. Ko je ono pred kim ste svirali neko veselje što vam je onako baš za ponos? Ko je sede u publici? Pa mislim da ne znam sad koga bih. Sada kako prekažu, svirala sam pred Titom. Aha, pred Titom nisam. Dobro, mladi ste, za to. Doduše je da ste počeli za 2 godine da svirate, ali... Ne znam, možda nemamo takvu veličinu kakav je bio Tito, pa bi možda zato niko ne pada. Dobro, ne, sad vi treba diplomatski da kažete, meni su svi ljudi koji uživaju u mojoj muzici isti. Pa u suštini sam to i hteo da kažem, ali ajde da se našalimo. Nema tu eto, možda bih izdvojio jednog malog dečaka, Romi su u pitanju i žive u Berlinu. Znači, on je da li 3 ili 4 godine imao i on je tražio, to je moja prva svirka u Berlinu,
tražio je da ja sviram na njegovom krštenju sa 3-4 godine. Znači, kako je on to razumeo i kako je on to objasnio roditeljima, ja ne znam, ali je to i onako, znam da sam tad se baš onako lepo osetio kad sam stigao u Berlin i kad je otac njegov došao sa njim onako u naručju ga nosi i kaže, on je tražio da ti sviraš i mi smo njegovu želju ispoštovali. Eto, to mi je možda, jer to je dete koje ne ume da slaže. Neko može da sluša moj nastup i da mu se ne sviđa i da mi onda kaže, svidelo mi se, super, i to, mislim, od starih ljudi svašta možemo da očekujemo. Deca su iskrena. Jeste sujetni? Ne. Niste. Ne. Zato što malo čas sam vam pomenula pre nego što su se uključile kamere, ja sam zapravo shvatila kakva je umetnost to što vi radite i da to nije, sad uzmem ja harmoniku, kad sam uživo ovako, bukvalno ko što vi i ja sedimo, slušala Acu Čergar. Dobro, izvanredan muzičar. Znači, nema to sujet. Ja sam u trenutku razmišljala, Bože, da li da pomenem čoveku, možda ne, se naljuti. Ma kakvi, pa ja sve kolege uvažavam, volim. Nema tu sujete, mada nekad ljudi mešaju sujetu i reagovanje na nečiji bezobrazluk. E, to zna često, i meni se to čak dešavalo, zna često da bude nekako, kako da kažem, poistovećeno sa sujetom. Ja sujetan nisam, jer smatram da nemam razloga da budem. Ono što znam, ono što mogu, to radim, kako znam i kako mogu, i to daje neke rezultate koji su mogući. Tako da, što bih ja bio sujetan ako je neko uspešni, ako je uspeo na neki drugačiji način, niko meni nije branio da ja... A u krajnjem slučaju čini mi se da posla ima za sve. Naravno, posla ima i više nego dovoljno. Da se lepo žije. Da se uživa. Da se baš tako lepo žije. Ne, kad kažete ono što vi radite, rekla sam vam, moram to da pomenim, ja sam se raspitivala, morala sam da učim i o vama i da slušam i da čitam intervjue i sve. I onda mi je koleginica, čiji je muž muzičar rekla, vidi, on kako ti svira na nastupu, tako zvuči i u studiju, ovo što ostali moraju da peglaju, da presviravaju. Da. Znači, to ti je to. Ja ću da uživam večeras u vašoj svirci, jer hoću još par samo stvari da vas pitam, žurimo, ali moram još nešto. Koliko je teška harmonika? Pa... u kilogramima oko 12 kilograma, inače meni nije teško. Nije teško, kako kičma, kako zdravlje? Pa zdravlje, hvala Bogu, dobro. Leđa znaju da bole ponekad i to je normalno i ja to očekujem i pripremam se psihički da će biti sve više. Naravno, super bi bilo da ne bude, ali je prosto prirodno da mora da bude sve više. Ali nekako sam se u životu i trudio da, znate kako je život, i sam život, a i karijera svaka, je kao piramida. Znači, idete na gore i onda tu ste, dokle ste stigli, i onda normalno da krene na dole. E sad, u životu treba tako, i to je prirodno. Što se tiče karijere, mislim da ne treba. I da tu mnogi ljudi greše, jer svako ko je pametan, taj može da dođe do gore i da prosto sam vidi koliko se zadržava i čim krene na dole, trebalo bi da se povuče. Da ne bi doživljavao opet onaj... pad i opet medije koji će to tako da prate, da slikaju video, gojila se za žene, ima celulit, bore, propao mu nastup, nisu mu došli. Propali na nastup i recimo mnogo, postoji neka generacija koja je pre moje, da kažem, radila, gde smo imali jezive primere ljudi koji su bili na takvom vrhu koji možda mi sad ne možemo ni da dostignemo, jer prosto nije takvo vreme.
pa su na kraju doživeli da ne da budu na toj polaznoj tački, nego još, još ispod dole. I to je strašno i to je ono čega se ja iskreno najviše plašim i nekako mi je životna misija da, da to promenim. Da dozirate, znači kad da, vidite da je taj vrhunac. Da to bude kako treba, jer to su stvarno stvari jezive. Koliko sada ste do sada najduže svirali, bila svirka onako bez prestanka, da nije bilo pauze? Ja mislim da smo 18 sati svirali na jednom veselju bez pauze. Odakle im inspiracije za 18 sati muzike i pesama? Znate ono kad kažu u kafani, daj brzo dvama neku pesmu pa ti stane mozak. Pa dobro, prosto ljude to ponese, ja to razumem, ja sam sam. A čekajte da vam kažem nešto, ja sad nešto razmišljam. Pa jesam ja vas platila i ko zna koliko. Pa li ima i taj čovjek duš? Sajte ga baš sad 18 sati maltretir. Pa dobro, znate kako, to za mene nije maltretiranje. Mislim šta bi bilo maltretiranje, da neko okrene pištolj u mene i da kaže sviri. E sad, ja nisam naročito u zadnje vreme, jer i to se meri sa tim koliko veliko ime imate, ime čak i nije bitno, nego autoritet i poštovanje od naroda. Jer uvijek se hvatam za narod zato što oni određuju sve i oni vam sve daju i sve uzimaju. Tako da i tih 18 sati što sam svirao, ne bih svirao da i meni nije bilo lepo. Znači, jer suština je da ti ljudi budu zadovoljni. To je moja misija. Da, i kažu da je najbolja preporuka zapravo to, od usta do usta. Da, a naravno ima dosta tih ljudi koji zamišljaju to nekako drugačije. Vole da odglume neki autoritet, pa je sad jako važno da ako smo dogovorili da sviramo do 2 sata, da to tačno u 2 bude gotovo. Meni je to najveća glupost koju sam čuo u životu. Jer čovjek ako ženi sina, on veselje može da pravi tog dana, ne postoji sutra opet ili za nedelju dana opet ili za godinu dana opet. To je taj jedan dan i ja to imam običaj da kažem da ako angažujete majstore da vam nešto pozidaju, ne znam, i iskrive zid, taj zid može da se sruši i da se uradi ponovo. Veselje ne može da se ponovi. I onda se trudim da nijednim gestom ne pokvarim tim ljudima taj dan, najlepši u životu. Opet smo došli kod onoga Borko je dobar. Pa. Mislim, ja stvarno tako razmišljam i tako i radim. Znači, nikad nisam... mislim onako u žargonu da kažem, kad nisam glumio neko ludilo, jer svi koji su ludilo glumili su došli ono malo pre što ste pričali. Da, koliko ste pomogli u izgradnji karijera nekih sada pevača koji su popularni, recimo meni, ja moram da kažem, verovatno će mi zameriti oni koji savršeno poznaju ovu muziku, nekada mi u poslednje vreme, recimo imamo obrede, imamo te čuvene kavere, mnogo mi lepše zvuči kada čujem tu novu verziju, recimo Uroš Živković, Nenad Manojlović, Radiko Smajac, meni to savršeno rade. Nema više fijakera, da. Meni je to sada bolje kad peva Uroš Živković, nego ajde nećemo dalje, jesam li upravo, pa podržite me sada malo. Naravno, podržavam 100%. Tu se trenutno na estradi dešava ogroman haos između kompozitora, pevača, neke starije generacije koja je snimala te pesme. Mislim, jeste haos, ali ja podržavam i jedne i druge nekako. Zato što, znate kako, to isto kao da slušate raspravku 2 čoveka i sad ako pričate sa jednim i čujete njegovu verziju i priču, upravo je. Ako slušate drugog sa njegovom verzijom i pričom, i on je u pravu, a svađaju se. Znači, treba tu znati da izvagaš. Da, treba tu da se izvaga šta je
šta je zapravo ono što treba da bude. Međutim, ja podržavam snimanje kavera, jer to je na neki način osvežavanje nekih starih pesama. Postoje tu pesme koje su bile hitovi veliki, postoje pesme koje nisu bili hitovi veliki. E sad mislim da tu možda dolazimo do do reči sujeta. Mislim da i to jeste... I problema koji sam ja malo čas možda rekla, je li tako? Jer to jeste vrlo vrlo nekako zafrknuto. Ako je neko snimio pesmu pre 20 godina i pritom je zvezda i onda ta pesma ne prođe i sad neko mlađi snimi tu istu pesmu i sa njom napravi haos. Mislim, razumljivo je da tu proradi nešto što... A dobro, niko ne pomisli o tome da je tada bila i drugačija tehnika i bile drugačije mogućnosti. Ne znam, i drugačije, ne znam, mi sad sedimo u super ozvučenom studiju, niko o tome ne razmišlja. Niko ne pomisli, ali to je vezano za ono malo pre što sam rekao. Ja se sad više ne bavim trenutnom karijerom, nego se bavim krajem svoje karijere, već sad. Da ne bih došao u situaciju da neko sutradan presnimi neku moju numeru i da se ja loše osjećam zbog toga što kod mene nije prošla, a kod njega je prošla. Već da budete ponosni na to što je neko pronašao tu stvar i dao joj novi život. Upravo to. Znači, ali za to čovjek treba da se pripremi sa, sa više strana. Jedna od strana je recimo i novac. Ako ja doživim za 20 godina da nemam od čega da živim, zato što nisam na vreme razmišljao šta treba i kako raditi, onda bit će mi drago što je neko snimio moju numeru, ali sa druge strane, neće da mi bude drago što taj zarađuje novac sa tom mojom numerom, a ja nemam od čega da živim. A čekajte da vas pitam, ali vi nećete tada, sad već zalazimo možda u neku drugu tematiku, nećete dobijeti ona prava od Sokoja i kako to već sad ideš, da li već sve postoji? Sad sam mnogo daleko otišla. Daleko i to je, mislim da je davno kod nas došlo vreme da se ne treba oslanjati da nešto od nekog dobijate. Preskočila sam pitanje, hajte da se vratim samo na to, pomoć u karijeri. Recimo, samo ću ga malo preformulisati. Da li vam nekada smeta što vi koji ste iza tog pevača koji postaje zvezda, kog vi gradite, a iza njega je jedan orkestar koji da ne zvuči tako kako zvuči, to možda ne bi bilo to. A ne, rekli ste da niste sujetni. Znači, džabe sam vas ovo pitala. Da. Pa naravno mi ne smeta. Zašto bi mi smetalo? Znate kako? Postoje ljudi koji nose u sebi zahvalnost, kao što je i ja nosim za ljude koji su meni pomogli. Postoje oni koji zaborave čim dođu na neki stepenik. E sad, ja se vodim time da je najbitnije čoveku da u kući ima veliko ogledalo ispred kog može da stane. Jer ja mogu da vas sad ovde lažem o bilo čemu i pričam neke bajke koje nemaju veze sa mozgom, ali večeras kad odem kući, ja imam to ogledalo u kući, ogromno, ispred spavaće sobe, gde svake večeri, kažem, laku noć, i zaspim za 2,5 sekunde. Tako da ti ljudi koji zaborave, u stvari ne zaborave oni zaborave da to pokažu. U glavi ne može niko da zaboravi ko mu je pomogao, ko ga je podržao, i kad stane ispred tog ogledala bude mu jako loše. A ja ne želim da imam taj, neću da mi bude loše. Jako sam ponosan na tu
svoju osobinu što nikog nisam zaboravio ko mi je pomogao i dan danas ima tu ljudi koji više nisu živi, ali i dan danas ljude koji su živi, a pomogli su mi, jako ih respektujem i poštujem i neću da ih zaboravim dok budem živ, ali ono što recimo smatram svojim nekim, možda, nije to loša osobina, nisam zaboravio ni onima koji su mi odmagali. Pa dobro, jeste oprostili? Možda je ovo... Jeste oprostili? Pa, ne. Ovo. Ne. To je već ono, aha, Borko nije baš dobar. Da, baš sam to htio da kažem sad, eto, došli smo i do toga uspjela da možda... Uspjela sam nekako. Da, da možda to baš i nije. Pa, ne mogu da zaboravim. Mislim, oprostio, ne razmišljam o tome, možda i jesam. Ali prosto ne mogu da zaboravim. Jer... Se to i dalje dešava, jel vam podmeću nogu? Kako ne, svakodnevno. Svakodnevno, ali mislim sve manje obraćam pažnju. Tako da dobro je dok je tako, jer znači da nešto vredim. Jer kad niko ne bi čak doživljavam i od bliskih ljudi meni da na sekundu pokažu zapravo ko su i šta su. Zaboli to trenutno, ali proći. Prosto shvatite da neko nije vredan da uopšte da vi treba da se bavite njime i time što vam pokaže, ne znam, posle koliko godina da u stvari nije to što se predstavlja. Najvažnija je ona tvrđava koju ste pričali, vaša supruga, da, vaša porodica, to ogledalo i ta deca, onaj dečak od 3 godine. Da, to je najbitnije zato što kad se sve ovo jednog dana ugasi i prođe, kao što je i počelo, šta ostaje? Porodica. Znači, ostane možda par prijatelja tih pravih o kojima ću moći da pričam tada, jer ja sad iz ove perspektive ne znam ko su. Sad vas svi vole. Da, sad imam... svi da vam budu nekako prijatelji, jel da? Da, da, tako da. Sam se ja pohvalila Australijancima, dolazi mi Borko. Da. A tek posle ovoga koliko će se praviti važno. Da, baš tako. Mislim da tad će to već da se iskristališa, ali ono što je sigurno, mislim, ništa nije sigurno 100%, ali što bi trebalo da bude sigurno je ta porodica i ja i supruga koji na kraju ostajemo kad se sve to završi i posao i popularnost i sve to prođe, mi ostajemo da živimo zajedno i da budemo posvećeni jedno drugom. Borko, hoću za kraj da vas pitam još nešto o vaše učešće na humanitarnim dešavanjima, od toga ne bežite, šta više. Ne bežim, ali najiskreni da budem, ne volim da pričam o tome. Dobro, e sad, moj gazda, urednik, bi verovatno sada bio zadovoljan kad bih ja tu nešto sad pokušavala da izvučem. Zašto? Pa ko su ti pevači koji ne vole da se priča da pevaju na romskim svadbama, pevaju, uzimaju pare? Međutim, ja neću to da vas pitam, verujte mi, jer mi je toliko bilo lepo i prijetno sa vama, ali stvarno... Ne, evo mogu da vam kažem da većina ne voli. A to smo primetili, to već svi znaju i to bi bilo nešto što već svi znaju, što su već svi čuli. Meni je zaista drago što ja vama mogu da se zahvalim na jednoj dobroj priči. Hvala vama, prvo što ste me pozvali, a drugo što se bavite takvim stvarima, jer mi imamo dosta ljudi koji nisu zastupljeni u medijima, a i tekako su stvorili mnogo toga na osnovu čega neki koji jesu zastupljeni zasnivaju svoje i karijere i imena i sve. Tako da što više ovakvih emisija treba da bude, jer takve emisije možda mogu decu da nam usmere u nekom pravom smeru. Vi i ja se sledeći put vidimo u Petrovcu na Mlavi. To smo propustili da kažemo. Da. Pozdrav naravno i za Petrovac na Mlavi. Hvala još jednom, bilo mi je stvarno zadovoljstvo. Gledali ste jednu dobru priču.
ovo je baš bila dobra priča i završit ćemo je sa tim, Borko je dobro. Prijetno.